To Real tamo, ne? Tamo je ko? Real. Fali Real. Šmidla. Jo, za malo mi da si. Su dareva koliko su smešne. Hop, ovo ti je Rubi, ne? Rubi lovac. Rubi bukrajac. Ajde, Real, glavni lovac u najnema, vidi. Gledaj sad kad se ona uključi. Sad je nadrljala igrača. Koliko su smešni i smotani.